Dobrodošli u Kulturu 21, u kojoj ćemo najviše govoriti o folkloru i o radu Kulturno-umetničkog društva Mladost iz Nove Pazove, ali emisiju počinjemo osvrtom na prethodnu nedelju. Prošlog petka u Staroj Pazovi je gostovalo Beogradsko dramsko pozorište sa predstavom Dušana Jankovića "Moj deda je aut" u režiji Mlade Đurđe Tešić. Na izgled prosečna porodica u jednom trenutku se nađe u situaciji koju teško može da reši. Junaci drame "Moj deda je aut" otkrivaju koliko su zapravo spremni da se menjaju, upoznaju i prihvate različitost kada je ona deo njihove porodice. Komad rekonstruiše porodične odnose i ispituje granice isključivosti i razumevanja. Mislim da je pisac fantastično zapravo napisao to što je stavio pripadnika treće generacije u celu tu priču, jer mislim da se malo naših savremenih komada bavi tom temom, posebno kad su pripadnici te treće generacije u pitanju. To je jedna jako važna predstava zato što na neki poseban način na koji nismo imali prilike da se bavimo jednom važnom temom. Ona se bavi kroz jednu komediju, jednom temom koja je jako bitna danas, a to je pravo čoveka da voli osobu kogod da je ono polega. Igram unuku od dede koji je aut i ona zapravo najlakše prihvata tu različitost. I ona negde jeste taj deo porodice koja iz ličnih motiva, ali kakvi god da su oni, ipak prihvata to što deda dođe i saopšti. Ja igram dedinog unuka koji se jako teško bori sa činjenicom da je deda homoseksualac, zato što je deda zapravo njemu bio idol. I čini mi se da on, taj Bogdan, jedan tradicionalista, jedan onako pravi domaćin i ne baš mnogo pametan i ne baš mnogo obrazovan dečko, koji ima već svoju porodicu i ima svog sina, zapravo se lomi kada shvati da je sve ono što je deda predstavlja u njegovoj glavi, njegov heroj iz detinjstva, njegov idol, postaje neko, zapravo sve vreme je on to, ali kada ta istina izađe na videlo, zapravo sve ono što je Bogdan o njemu mislio, zapravo moj lik, nekako sve padne u vodu i Bogdan nije taj koji uspe sa tim do kraja da se izbori. Predstavnika treće generacije koji odlučuje da se otvori pred porodicom, a koji je ujedno spreman da sve oprosti, igra Boris Komnenić, dok njegovoj ćerki, čiji je lik ostvarila Ljubinka Klarić, teško pada saznanje da otac nije onakav za kakvog ga je smatrala. U stvari, on je isti kakav je bio i uvek, samo što je pred porodicom istina koja im se ne dopada, a koju na racionalan način sagledava predstavnik druge generacije, Zet Duško. E, ja sad tu pokušavam negde da shvatim jednog čoveka koji je pri kraju života, prosto sam shvatio to njegova odluka i da je vrlo nekonstruktivno, šta? Ona ne može da se promeni svakako, a čovek koji je inače pomagao čitavoj porodici, sve sad dolazi na udar i to onako jedno ponašanje koje je zaista najbolje rečeno neprimereno, eto ja pokušavam tu da nađem neki balans. Na nenametljiv i duhovit način predstava Dušana Jankovića "Moj deda je aut" u režiji Đurđe Tešić priča o vrlo ozbiljnim stvarima. Iako je u prvom planu problem prihvatanja ili neprihvatanja različitosti, otvara se niz pitanja o ljudskim odnosima i ponašanja. Gledaoci ne prestaju da se smeju sve do jednog trenutka kada osete gorčinu u grlu i izađu iz sale razmišljajući o tome koliko su se puta i sami ogrešili upravo o one koje vole, samo zato što nisu hteli da čuju ili nisu nalazili vremena za njih. Kao što rekoh na početku emisije, pažnju večeras posvećujemo jubileju Društva Mladosti iz Nove Pazove. Tačnije, ove godine se obeležava 20 godina u kontinuitetu folklornih sekcija, a prvi predsjednik nakon obnavljanja ovog društva jeste bio Milan Pjevac. Dobro večer. Dobro večer i vama. Ja se sećam da smo s vama razgovarali kada je bio jubilej te 53. godine, ste vi takođe bili pri osnivanju ovog društva i jednostavno se kulturni život u Novoj Pazovi ne može zamisliti bez vas. Pa tako kažu.
Tako kažu. Šta vi kažete, šta se to desilo pre 20 godina kada je ponovo počela sa radom folklorna sekcija pri društvu mladosti? Pa da vas podsjetim na te okolnosti u koje su bile u to vreme, mislim, ratne godine, rati, iako mi zvanično nismo bili u ratu, ali je u to vreme naša pozorišna sala ili bioskopska dvorana bila pretvorena u magacin Crvenog krsta, jer nije bilo ni prostora, ni mogućnosti da se bilo gde, bilo šta izvodi i radi. I kada sam ja, sticajem okolnosti, došao za direktora kulturnog centra opštinskog u Staroj Pazovi, u saradnji sa mesnom zajednicom, ja sam ih zamolio da to, pošto je prošlo vreme, očišćeno je to, sala je bila totalno zapuštena. I onda smo najpre išli na to da pripremimo prostor, da uradimo gde izvoditi, gde da vedeš građane i ljude da vide to što se radi. I onda smo zajednički na neki način, uz baš veliko angažovanje pojedinih ljudi koje, ajde, mogu samo da imenujem Mišu, našeg Milisavca, koji mi je mnogo pomogao u to vreme, on je već bio malo angažovan oko kulture. I mi smo osposobili tu salu i kad smo osposobili salu, onda se pojavila potreba i za organizovanim radom. Jer nije bilo organizovanog rada, prestalo je sve, ostala je nošnja razbacana koje kuda, pa smo najpre išli da skupljamo tu nošnju, vidimo gde je. Tu je u nekim prostorijama bila, malo u bioskopu, malo po kućama. I onda smo pristupili, ajde da se organizujemo. Bilo je tih starih folkloraca koji su želeli da igraju i hoće, naravno i mladi ljudi. Folklor je uvek interesantan za mlade. Oni vole, hoće tradiciju da neguju, vole da igraju, vole da se druže, što je najvažnije, a posebno vole da gostuju. Kada je sve to počelo, jeste li vi imali svoje prostorije? Rekli ste malo pre da ste nošnju skupljali, morali ste negde da to čuvate. Nismo imali prostorije, u školi smo se sastajali, dole u toj našoj staroj školi, bivše Dušan Vukasović. Dobili smo od škole jednu malu kancelarijicu, to je bila kao neka naša kancelarija, tu da možemo, a u učionici smo sastajali u jednoj od učionica i dobili smo i za vežbanje tu salu u kojoj se i danas vežba ta sala, fiskulturna, test. No, bitno je da smo, ja sam okupio jedan broj ljudi koje sam znao da ih interesuje, ajde da se nađemo, da krenemo to, ne od igrača, nego baš od ljudi koji je aktivista. I našli smo rešenje da angažujemo jednog poznatog staropazovačkog igrača, Ivana Kandžijaša, da vodi, da bude stručni rukovodilac ansambla. On je to prihvatio vrlo rado, supruga mu je radila tu u školi. To nam je bio isto tako jedan od ako mogu da kažem, pozitivnih činjenica, jer je mogla, preko škole smo mogli da malo i da animiramo i decu i podmladak i ostalo. I tako smo krenuli, skupilo se nas jedno 11, napravili godišnju skupštinu, došli svi ti stari igrači, novi igrači, sve je to tamo. I koga će nego mene za predsednika, ajde, kažu. Neko ko ima iskustva, neko ko zna. Tako sam ja prve dve godine na neki način zasnovao, udario temelje tom novom ansamblu. Šta je bilo najteže u tim prvim godinama? Pa najteže je bilo to organizovati, obezbediti kostime, jer toga je bilo malo, trebalo je dopraviti nešto, falilo je mnogo stvari, pa se to, zahvaljujući Ljilji Čeliković, koja je šila dosta od tih kostima, onda je ona to malo i dopravljala, i popravljala, i peglala, i svašta smo radili, i po kućama, i svako je nosio svoje. Tako da je to, da tako kažem, neki pionirski su to bili potezi, iako je postojala duga tradicija pre toga folklora. Ali to je ipak bilo, da vam kažem, to je bilo partizansko vreme, jedno sasvim drugačije vreme, drugačije shvatanje
kulturtregersko, ako tako mogu da kažem, da se narod prosveti. To je bilo, a ovo se sad, ovo, mi tad nismo imali umetničkih pretenzija, umetničkih čisto, nego više da se deco zavolju da ne idu koje kuda, da ne idu u kafanu, jeli da, da, da se organizuju i to je bila, bio osnovni cilj, da, da, da omladina bude što organizovanija, da bude u, u duhu tih tadašnjih socijalističkih načela. Da ne luta, da ne zastrani. Međutim, danas, jedan sam danas ima, ima umetničke pretenzije, to više nije samo, ajde da se zabavljamo, da igramo, nego već, već se vodi računa o svemu, ne samo o, što kažu, izvođačkom, nego o preciznosti u svakom smislu i to je sada za svaku pohvalu. A ja sam u tom amaterizmu, evo, 60 godina već, 60 i kusur godina. Još uvek ste tu, iako ne aktivan član, ali svakako ste tu kao podrška, kao neko... Aktivan gledalac. Aktivan gledalac i kao podrška... Pa kad me pozovu, ja sam uvijek tu. Ako treba nešto, treba, ja sam tu, a ne može se više ni glumiti, ni pevati, ni igrati. Mogu da zapevam još uvijek. I možete sigurno da prenesete na ove mlađe deo onog iskustva koje vi imate, bilo kao umetnički rukovodilac, bilo u tom nekom organizacionom smislu. Mi ćemo naravno u nastavku da čujemo još neke prisutne... Slušajte, da vam kažem nešto. Ne slušaju ovi danas mladi, nas starije mnogo. Drugi su pogledi na svet. Zato ja i ne pokušavam da i naturam neko svoje mišljenje. Ja to nikad nisam ni činio. Koliko sam mogao da doprinesem, a oni su dovoljno pametni, dovoljno bistri, vredni, obrazovani, da mogu da nađu svoj put i bez nas. A mi smo tu, eto, kao neka podrška. Hvala vam na gostovanju u našoj emisiji, a mi ćemo svakako u nastavku da čujemo još neke članove koji su bili tu pre 20 godina i koji su ostali do dan danas da u stvari pomažu i da rade pri društvu Mladost. Hvala i vama i prijatno vam. Među onim ljudima koji su pre 20 godina bili pri društvu Mladost kada je ponovo obnovljen rad folklorne sekcije, bila je i Dušanka Velimirović, igrač, kasnije i sekretar i osoba koja je jednostavno bila tu pomagala i učestvovala u radu. Dušanka, kako se vi sećate onih početaka pre 20 godina i šta je vas podstaklo da, da ponovo dođete ovamo i da radite? Pa podstakla me je ljubav prema folkloru. Ja sam od 76. godine bila folklorac i društvo je sporadično radilo 2-3 godine, pa bude pauza godinu dana i 87. godine mi smo, znači, apsolutno pun ansambl završili koncert godišnji i nismo imali više gde da radimo. Mi smo ostali bez prostora za rad i bez uslova za rad, niko nas nije ni pitao. Igrači, završili smo koncert, održali naše druženje i rastali se, nismo ni sanjali da se nećemo videti toliko godina. Znači, od 87. 88. znači, novogodišnji koncert je bio kraj i ponovo smo krenuli 97. I mogu da kažem da sam ja dugo nagovarala Milana Pjevca, koji mi je otac, pošto je bio onda predsednik Centra za kulturu, da pokrene priču, jer stvorili su se uslovi za ponovan rad i krenuli smo u tu priču. On je krenuo tu priču i ja zajedno s njim i krenuo je Milenko Jelisavac, Joca Dobrijević, Bobana Milić, da li je još neko u tom prvom, da nekog slučajno ne zaboravim, da li je, Goran se priključio veoma brzo, posle par dana, nije, znači nismo ga u tim prvim danima iznošenja nošnje, nošenje na čišćenje i priprema i krenuli smo da sa Ivanom Kanđiješem napravimo dogovor oko rada sa upisom mlađim sekcijama. Usput smo okupili i prvi ansambl, stari prvi ansambl koji je 87. završio neko od igrača i bilo je tu još nekih mlađih članova. Pošto je dečiji folklor pri školi radio par godina još nakon 87. godine, i tako da su i ti mladi se priključili tom prvom ansamblu zajedno s nama. I iz tog mladog dela i bilo je na početku 9 grupa. To je bilo fantastičan upis.
prvi, mi smo imali 700 upisanih novih članova, znači bukvalno novih članova, jer to su ljudi koji nikad nisu igrali, to su dece 700 iz nove faze upisane. Znači imamo i odjeka sve to što ste radili. To je bilo fantastično kakav je to bio odjek. Mi smo bili iznenađeni na upisu, u redu su deca stajala da se upisuje, evo radila sam i na tom upisu, eto sticam okolnosti, nas par tu smenjivali smo se i krenuli smo da radimo s decom i priključile sam nam se i učiteljice Nataša Grahovac, Beba Bajić i Nena Pajević. Njih tri su se odmah priključile i Đorđe Beara koji je završavao za učitelja u to vreme i krenuli smo da radimo prvo sa decom. Rasporedili smo tu svu decu po uzrastima i krenuli smo da radimo s njima. I tako je sve krenulo. Mnogo novih članova. Malo pre smo spomenuli onu nošnju koja se obnavljala, nije je bilo dovoljno. Da li je to bio jedan od tih većih problema? Kako obući svu tu decu, gde nabaviti nošnju? I za sve to trebalo je svakako i dosta finansija. Pa jeste, ali bilo je sluha u to vreme u društvenoj zajednici. Širo je bilo sluha za tu opremu za tu decu. Tu decu smo, znači, za prvi koncert obukli kompletno, zahvaljujući društvu, odnosno mesna zajednica i opština je i brojni sponzori u to vreme iz privrede su pomogli, kupili su se materijali i zahvaljujući Vesni Kanazir, mi smo u to vreme i njenu salonu Kanazir, ona je sašila žena belinu za sve to. Bake su malo izvezle pregačice, deca su se belala prvi put na sceni, mislim, ali imali su bar košuljice, suknjice, malo veza i vežene pregačice. Tako da smo prvi... Moglo je da se nastupi? Moglo je da se izvede, da deca izađu na scenu. A orkestar? Ja, orkestar u to vreme... Kako je to bilo sa nabavkom instrumenta? Ja, bilo je nešto instrumenta zatečenih. Imali smo svoju violinu, koliko se ja sećam, imali smo dve harmonike dečije u to vreme i imali smo za prim sekciju dve gitare. I kontrabas je bio malo više raskodovan, ali i to smo nekako malo popravili, pokrpili i bilo. I moglo je da se nastupa. Ali možda znate kada je bio taj koncert i šta ste prikazali na njemu? Taj prvi koncert je bio u... Prvi koncert je bio tek krajem godine, znači bio je prvi koncert 98. pred kraj godine. Bio prvi koncert dečiji sa svim tim grupama i sve da smo izašli onako komplet. Jeste li i vi igrali? Ja sam u to vreme igrala, sticam okolnosti, ponovo u prvom ansamblu, iako mi to nije bila ni želja ni namera. Imala sam u to vreme već popriličan broj godina i dvoje dece, ali šta ćemo, tu je bilo. Pa još sam naredne, znači, tri godine igrala u prvom ansamblu, dok neke devojčice nisu stasale, porasle i mogle da me zamene. Jer desilo se da, recimo, Milenko Jelisavac i u to vreme i njegova ćerka zajedno su na kraju igrali u prvom ansamblu, pa je onda Anka, učiteljica Jovančević i njena ćerka igrale u prvom ansamblu u jednom trenutku u istom vremenu, u isto vreme i majka i ćerka. I mi smo se, u stvari nama ženskinom je bilo jako, ženama je bilo lakše, mi smo pre ženska deca porastu i pre smo mi. A mnogi muški su morali, boga mi, poput Gorana Krkobovića, Milenka, Četnika i još nekoga, ako nisam zaboravila, morali su još jedno dve, tri godine da i momci stasaju i da porastu, dečaci, da ih zamene. Da li je tih godina bilo prostora za putovanja? Jeste, bilo je prostora za putovanja, putovalo se... Odmah se krenulo, mi smo 2000, znači 97. smo krenuli, 2000. smo išli u Grčku na našu prvu međunarodnu turneju. Šta vas još veže, ono lepa sećanja za taj period? Pa mene sve veže za i odrastanje, i mladost, i podizanje dece kroz folklor. Mlađa ćerka je moja u folkloru i dan danas, starija ćerka je bila u drami. I to nekako kao tradicija u kući, ono, tri generacije, svi zajedno u kudu mladost. I svi zajedno na sceni. I danas ste još uvek tu? Ja sam danas još uvek tu i moram da, sad moram stvarno da kažem na što sam ja ponosna. Ja sam ponosna da sam iznedrila dete koje je završilo u nacionalnom ansamblu u Kolu i na to sam veoma ponosna, a počela je u mladosti.
Dušanka, hvala i vama na gostovanju u našoj emisiji. Mi ćemo naravno i u nastavku govoriti o društvu Mladost, ali o aktuelnim događajima i o tome šta se planira u narednom periodu. Hvala vama što ste me pozvali. A u Kulturno-umetničkom društvu Mladost pre 20 godina kao igrač bio je Goran Krkobabić, koji je i danas ovde, ali na mestu predsednika. Hajde za početak ona sećanja na onaj period od pre 20 godina kada ste ponovo došli u društvo i zaigrali. Pa kao što su rekli i prethodni sagovornici, meni je bilo zadovoljstvo. Znači, ja sam bio oduševljen onako do kraja sveta, kako bi deca rekla, da se to nešto, ta igra vratila u Novu Pazovu, da ja imam priliku da zaigram u našem društvu. Mi smo možda dali jedan od boljih koncerata tada koji smo imali kao društvo u nekoj istoriji, da kažem, vraćanje sad od 53. godine, pa taj koncert 87. može da se poredi sa možda jednim od najboljih koncerata koje je naše društvo imalo u tom nekom periodu od 53. pa do tada. Tada sam prestao da igram, a ova želja da se vratimo ponovo svi, da počnemo da igramo, za mene je bilo ono u 28. godini, 27. opet neki novi početak. Nisam bio mator još uvek za prvi ansambl, jer tad su se momci i devojke upisivali za prvi tim od 18 godina pa nadalje. Tako da igrač do 30 godina je bio ono kao najbolji igrač za prvi tim. Međutim, sada su se stvari opet promenule, nije više situacija takva. Ja sam igrao do 35. godine u prvom ansamblu i nisam se osjećao uopšte da sam nešto ja sad previše mator za igru. Uklapao sam se sa tim mlađim kategorijima, ali prosto želja je bila da se isključim iz svega, jer ono što nam je bilo prvobitna zamisao da okupimo decu, da vratimo priču u Novu Pazu, u folklor da krene. I onda prosto ja sam se preorijentisao na vođenje grupa i na taj, ajde da kažem, trenerski deo, a izašao sam iz igre. Ono što bi napomenuo, što nisu prethodnici rekli, to je da sam taj početak je bio sporan za koncerte, jer nismo imali salu u kojoj je bio Crveni krst. Mi smo entuzijazam naših ljudi, to je isto, napominjem, Milenka Jelisavca i Jocu Dobrijevića i još mnoge koji su se priključili, mi smo napravili u svečanoj sali kolonista pozornicu koja i dan danas stoji od dasaka. Tamo je bio mermerni pod koji uopšte nismo ni oštetili ni izbušili, nego smo preko tog poda stavili drveni podijum i napravili scenu da možemo da imamo koncert. I mi smo faktički prve koncerte dali u osnovnoj školi, posle tog ponovnog obnavljanja u osnovnoj školi, našoj svečanoj sali, osnovne škole Sveti Sava, i tu smo jedno, dve, tri godine nastupali aktivno. Te godišnje koncerte i sve predstave i priredbe koje smo imali nastupe, davali smo u toj osnovnoj školi. Sve do momenta dok se nije izgradio naš kulturni centar, odnosno bioskop, da možemo da dajemo koncerte, da prebacimo na scenu u biskupskoj sali. Bilo je nastupa, bilo je gostovanja, putovanja. Koliko je bilo ujedno i takmičarskog duha? Pa u početku, znači, nije bila želja da za takmičenjem, bila je želja da se okupimo, da radimo, da, što kaže, svoju decu iškolujemo kroz folklor i obrazujemo i da ih napravimo normalnim osobama i normalnim ljudima. A takmičarski duh, mi smo uvijek imali kvalitetne umetničke rukovodioce, pogotovo u prvom ansamblu, naravno i u dečijim ansamblima. Trudili smo se maksimalno s tom decom. Osvajali smo sa njima mnoge nagrade na pokrajinskom festivalu i na drugim festivalama i međunarodnim i svuda. Međutim, toj našoj deci nije to takmičenje na samoj pokrajini i ovo. Nije im to prvi cilj. Prvi im je cilj da dođu u prvi ansambl, jer znaju da naš prvi ansambl ima vrhunske umetničke rukovodioce, da oni tu moraju da se dokazuju, da im je to u stvari najteži test u našem društvu. Mi smo stvarno kao društvo pokušavali uvek da obezbedimo kvalitetne ljude da stoje ispred prvog tima i da dovedemo svu tu decu koju krenemo od 6-7 godina, da ih sačuvamo
narednih 10 godina da bi došli i da bi uspeli da se kandiduju za prvi tim. A oni znaju da im je najteži test prvi tim. Sve ostalo, ovo igra kroz dečije ansamble i to je sve onako fleksibilno i ono radi se s decom i nema tu nekog žestokog kriterijuma, da kažem, ali u prvom ansamblu nema šale, tu se radi ozbiljno. Prvi ansambl sada nam vodi solista nacionalnog ansambla, državnog ansambla Kolo. Znači i pre njega je vodio isto prvak nacionalnog ansambla Kolo, tako da uvijek smo gledali da li su to kolaši, da li su to neki ljudi koji su iz sveta umetnosti, folklorne umetnosti, najeminentniji u Srbiji. Verujte, znači da pokušavamo da dovučemo te i dovedemo te ljude u naš ansambl. Oni su uglavnom u Beogradu locirani. Mi imamo tu sreću da smo blizu velikog grada, i sreću i nesreću da smo blizu velikog grada, gde ti rukovodioci žele da dođu u ansambl kao što je Mladost, a samo zato što imamo fantastičan odziv dece u društvu, imamo odličnu pokrivenost nošnje i kostima za prvi tim i uopšte za sve kategorije. I treće, naravno, Narodni orkestar i maksimalnu podršku oni ovde imaju. Oni ovde mogu da se iskazuju i oni kao umetnici, a i mi kao društvo, jer mi imamo potpuno, znači, podršku za sve, znači sve što im je potrebno da bi mogli da rade svoj posao kvalitetno, mi im to pružamo. Zato oni i žele da dođu, mi smo, nažalost, da kažem, promenuli, a možda i na našu sreću puno umetničkih rukovodioca prvog ansambla iz razloga što neko od njih je išao dalje, išao do Kanade i ne znam nija u neke druge države da rade, a na našu sreću su naši dečaci i devojčice mogli da nauče od mnogih svašta. I kako treba i kako ne treba, i kako je dobro i kako je loše. I svako je sa sobom doneo nešto novo, neku novu energiju. Tako je, oni su svi pokazivali na svoj način. Svako od njih imao neku svoju viziju igre, što smo mi njima dozvoljavali, nikad se nismo mešali u taj umetnički deo, jer naravno umetnost ne možeš da ograničiš, znači svako ima neke svoje vizije, svoj način rada, svoje mogućnosti, tako da mi njima dajemo tu slobodu da oni mogu da se pokažu, da se iskažu. Naravno, Mladost dobija uvek boljim koncertom, nekim drugim načinom prikazivanja i svega, tako da taj takmičarski duh kod dece, oni teže da dođu do tog prvog tima i naravno sa prvim timom da osete svu draž svega ovoga što su radili kroz 10 ili više godina da bi došli u prvi tim i da bi putovali i da bi uživali svemu tome što radi. A šta vi radite u godini jubileja? Evo, kraj je godine i pretpostavljam da je u pripremi završni godišnji koncert koji će sigurno biti u znaku ovih 20 godina obnovljenog rada folklorne sekcije. Pa znate, ideje su velike, ima prostora za sve. Mi smo pokušali da animiramo sve naše bivše članove. Nije samo folklorna sekcija u pitanju, nego i sve druge sekcije, i pevačke grupe, i pevače, soliste, i igrače. Mi ćemo nastojati da to pripremimo što kvalitetnije do tog godišnjeg koncerta. Znači, koncert će se održati 17. decembra u sportskoj hali. Znači, radi se i nadalje, priprema se taj godišnji koncert. Za nedelju dana vi ćete ugostiti i pesnika Ljubivoja Rušumovića, koliko sam informisana, a mi ćemo svakako da pratimo sve vaše aktivnosti. Hvala za večeras što ste nas ugostili u vašim prostorijama, a i vama, dragi gledaoci, hvala na pažnji. Mi se, naravno, sa novim sadržajima iz kulture vidimo ponovo za nedelju dana. Doviđenja.